Poštovani gledoci, još jednom svima vama želim dobar dan. Ja sam Jelena Dimitrijević, vi pratite Grand televiziju, emisija Grand magazin. Trajemo sve do 15 časova. Sljedeća tema, ja smatram da je zaista važna i da treba da govorimo o njoj. Zašto imamo strahove kada su u pitanju strani jezici? Kako dolazi do blokade? Da li su online kursevi dobri? Zašto jesu i zašto nisu? Ovoga dana sa nama Tamara Srbinović, filolog, diplomirani profesor španskog jezika i prevodilac. Tamara, dobar dan, dobro vi nama došli. Dobar dan, Jelena, bolje vas našla. Pre svega, želim samo da kažem da vi niste prevodilac, jel, i filolog, nego ste i svirali klavir. Mislite da nisam samo prevodilac? Da niste samo prevodilac, tako je. Odakle ljubav prema jezicima, odakle ljubav prema umetnosti, kako se to sve spojilo? Pa da vam kažem, o tome ja ne znam. To je jednostavno stiglo. To je dar. To je dar, verovatno. To je ono što čovjek dobije rođenjem. Ali da, prepoznala sam to sve od malena. Pa da vam kažem, konkretno kad su jezici u pitanju, mislim da to polazi iz kuće dosta. Moj otac je bio prevodilac. Koji jezik je bio u pitanju? Engleski jezik. Engleski jezik. I radio je tada u staroj Jugoslaviji, jel, za tehničku saradnju Jugoslavije. I od malih nogu smo i sestra i ja imale kontakt sa tim jezikom, prosto i sa njegovim poslom. Dolazile su strane delegacije u posetu. Čak nas je i vodio nekoliko puta na te susrete gde bi mi sa strane posmatrale kako on radi posao, kako prevodi. To je tu negde krenulo. A onda, s obzirom da je on bio i u Britaniji, živao je 6 godina, zavoleo je raznu muziku, jel, i postojao je pevač koga verovatno niko živ ne zna, ili mali broj ljudi, da tako kažem, Engelbert Humperdinck, izuzetan jedan evergreen pevač, i tata je doneo te neke kasete sa njegovom muzikom. I mi smo stalno, vozeći se autom, onako porodično, slušale te kasete, to su božanstvene pesme na engleskom, i vrlo smo bile zainteresovane da znamo o čemu taj čovjek peva. Naučile smo sve pesme već onako po sluhu reči, iako nismo razaznavali još uvijek i razumele, ali smo se kod kući intenzivno bavile već prevođenjem. Dakle, to je dobar način da se uči jezik, slušanjem muzike. To je izuzetan način. Kogod ima sluha najpre, ko voli muziku, to je po meni, pa to je najbolji način na koji sam ja razmišljam, učila u stvari i engleski, kasnije i španski jezik koji sam diplomirala, koji sam završila, upravo kroz muziku, slušajući pesme. Vi ako imate sluha, vi lako pamtite reči, e onda vas dalje zanima i šta to znači. I onda istražujete. To je izuzetan način, pogotovo kod male dece. Deca usvajaju. Evo, pre svega, treba da informišemo roditelje s obzirom na to da imamo razne školice gde oni pozivaju decu, bebe, da kažem tako, od 2 godine da krenu na učenje engleskom. Dakle, to je 2-3 puta nedeljno, čast od po sat vremena sa roditeljima. Kako gledate na to? To su ipak mala deca. Da li je to dobro ili ne? Da vam kažem, po nekim psihološkim istraživanjima savremenim, 3 godine je neki uzrast kada bi oni tako zvanično u organizovanoj sredini trebalo i bilo najbolje da počnu da uče strane jezike. To već 2 godine meni zvuči kao prerano. Ono što je činjenica jeste da deca su zaista sunđeri, oni upijaju. Mislim da do 3. godine je u redu da prosto budu izloženi jezicima u porodici, upravo kroz muziku. U redu je i kroz crtaće. Sad to je ta polemika, mnogi su, neki su za, neki su protiv i tako dalje. Moje iskustvo govori još pre mnogo godina. Najbolja prijateljica tada imala sina koji je zaista uz crtaće. Od svoje neke 2., 3. godine je gledao crtaće na nemačkom jeziku. On je iznenadio svoju majku tako što je u nekoj 6. godini progovorio sa devojčicom na nemačkom jeziku kada su im oni došli u posetu. Došla je prijateljica iz Nemačke i devojčica koja je samo nemački govorila.
moja prijateljica nije imala predstavu o tome da on zna nemački. On je progovorio i nastavio da razgovara sve vreme, svih desetak dana sa tom devojčicom na nemačku. Znači, to nije jedan samo primer. To samo govori o tome koliko zaista ta izloženost stranom jeziku je bitna i važna. I znači, sad postoje uvek talentovanija i manje talentovana deca. Na koje sve načine treba dete da bude, zapravo tražimo savjet od vas, na koje sve načine dete treba da bude izloženo stranom jeziku? Koje su to aktivnosti da prosto roditelji čuju pa mogu da ih isprovedu? Da vam kažem, to su aktivnosti u kući kad su deca mala. Najprej je lepo da roditelji govore strani jezik i da mogu da govore po neki put i da se našale sa njima, da se igraju. To je uvek igra. To je uvek igra uz muziku, uz dečje pesmice, zašto da ne. Znači, kad govorimo o stranim jezicima, engleski jezik je definitivno, ja volim da kažem, drugi maternji postao. Zaista. Svet je već postao globalno selo i svi govore taj engleski, a oni koji ne govore prosto izloženi su. Svi smo izloženi engleskom jezikom i kroz muziku, i kroz filmove, i kroz te crtaće. Ta deca danas koriste internet pa slušaju te youtubere, što domaće, što inostrane, na raznim jezicima. Znači, roditelji mogu sa njima da spontano, najvažnije je spontano, ko ima ljubav i dovoljno istrpljenja, naravno, to je ključ u ovom sadašnjem trenutku. To je ključ i problem sadašnjice. To jeste. Jer nemaju strpljenja, vremena, nažalost. I onda budu deca ekranizovana ceo dan tim crtačima. Ceo dan. E pa sad tu je ono čuveno pitanje mere, kako je naći. Razumemo da mi, nažalost, živimo u robovlasničkom sistemu gde su roditelji praktično izloženi svojim poslovima od jutra do sutra, u trci za novcem i tako dalje. Niko nema snage, energije dovoljno, pa da bi posvetio sebi samome, kamoli i deci. Još i engleskom stranom. Još i engleskom, da. Ne treba preterivati. Kažem, engleski je svuda oko nas i mnogi drugi jezici. Treba izlagati, kažem, nanovo kroz muziku. Muzika je zaista ovaj lep način i jednostavan način. Oni upijaju i to ulazi. Oni ne moraju još uvek biti u situaciji i sposobnosti da govore strani jezik, ali oni uče da razumeju. Znate, to se skladišti u mali mozak, u podsvest i u jednom trenutku kako oni stasavaju i kad kasnije krene škola, škola je li... Ide vrlo jednostavnije. Ide jednostavnije, jest. Također smo najavili kada se javljaju te blokade i strahovi od stranog jezika. Nekog je zaista, imali ste i vi prilike, radili ste i sa decom i sa odraslima privatne časove. Zbog čega se javlja strah? Prosto imaju strah da progovore, iako imaju preko 20 i kusur godine. Znate šta, pre svega psihologija je ključna tu. Znači, ono gde deca dođu, u koju porodicu stignu i kakva je tu atmosfera, sve polazi od porodice i od kuće. Da li im, zavisi od toga da li im roditelji prenesu ljubav i kroz tu ljubav i pažnju i samopouzdanje, da li ima smeha u toj kući, što je ključno, onda se rađa i stvara dete koje je puno samopouzdanja i koje na sve te stvari ne gleda kao na nekakvu problematiku. Postaje ekstrovertnije, otvorenije u komunikaciji, u druženju, lakše usvaja, lakše se izražava. Tamo gde to nije slučaj, gde nedostaje to osnovno, o čemu govorimo, ljubav, pažnja, vreme, tu se ne gradi samopouzdanje i ta deca postaju introvertnija, stidljivija, povučenija. Znači, pre svega do te psihologije, a naravno kasnije zavisnosti od toga kome su sve izloženi kao učiteljima u smislu pedagogije. Jeste. Onda deca imaju strah od ispoljavanja jedni prosto među svojim vršnjacima. Znači, šta će da kaže ovaj drugar, kako će da ga gleda, ako on nešto pogreši ili ako zamucne. I opet je to zapravo stvar samopouzdanja. Samopouzdanja. Vraćamo se na basics-e, a to jeste taj odgoj u kući od roditelja, koji nažalost danas to ne mogu da stignu. Ne mogu da se pronađu u čitavom ovom haosu. Jeste. Dakle, to je to, te neke blokade. Kako se one onda rešavaju, da kažemo, kako ih otkloniti?
otklanja ih klin klinom u neku ruku. Znači, opet kažem, ljubavlju, pažnjom i strpljenjem od strane pedagoga, kasnije kad deca već krenu u institucije da uče jezike i u osnovnim školama, to sva zaista u mnogome zavisi od čoveka koji sa njima radi. Ako on ima dovoljno najpre veštine, znači znanja i veštine, a potom te ljubavi da je pristupi đacima i da ih opusti, da prepozna da je zapravo igra pravi način da uvek kroz igru, pogotovo na tim malim uzrastima, 3, 4, 5 godina govorimo, 6 i 7. Meni je uvek žao kad oni uđu u osnovnu školu i moraju da sednu u klupe. Jeste, bravo. Da sednu u klupe i sad odjednom iz onog nekog drugog ambijenta gde su bili slobodni, imali svoje restrikcije, ali opet niko ih nije terao u klupe, treba da se kao koncentrišu pola sata ili 45 minuta. Mislim da je to stvarno prosto surovo. Da, ima jedna knjiga, Izvorna škola, gde je baš pokojna profesorka Milica Novković govorila o tome. Da, da, ona je govorila o tome kako ne treba da postoje te klupe do nekog perioda detetovog, zato što im to zaista blokira i koncentraciju i radost i ljubav prema učenju. Sad, da li će se i to nekada promeniti, čisto sumnjam, jel? Ipak je sistem kakav jeste, no nebažno. Postoje privatne neke školice. I postoje, znam, da, tako je. Postoje gde je malo drugačiji, opušteniji pristup i ja uvek to podržavam. Čak i osnovne škole postoje gde ne postoji klupa odmah u prvih dve, tri. Postoje, to su privatne osnovne škole koje razvijaju nekakav drugačiji pristup. Ja to zaista pozdravljam. Nadam se da će se nešto menjati na tom planu. Sad smo u vremenu velikih promjena. Ma kako izgledalo to spolja, strašno i zastrašujući, istovremeno se i paralelno dešavaju i mnogo lepe promjene na nivou svesti pre svega, a to je ono što je ključ i što je potrebno, da bi se u ovoj 3D dimenziji, u Matrixu, stvari zaista menjala. Da bi cela nacija ozdravila. Tamara, kada je reč o online kursevima, govorimo o deci i odraslima, jel ste za ili protiv? Prosto smo se otuđili sa tom digitalizacijom. Da. Da vam kažem, u pravu jest. Otuđenje je inače se već izdesilo, pa ono samo nastavlja u tom pravcu sada kad smo svi ispred svojih ekrana, sami, onako individualci ispred ekrana. Da, međutim ima to sve iz svojih prednosti. Kada su deca u pitanju, mislim da je surovo. Mi smo se svi našli u ovom periodu ove pandemije, jel, korone, u haosu i u novoj potpuno situaciji, pa su deca prešla na tu online nastavu i sve. Tu se niko snašao nije. Ja imam puno prijatelja koji su profesori u raznim školama, na raznim nivoima i njihovo su iskustvo stvarno prilično loše. Prilično loša. Niko se snašao nije. Nije dete koje je iz kolektiva poteklo i u kolektivu se taman našlo i opustilo i našlo drugari, komunikaciju i sve. Nije se prosto snašlo ispred ekrana da sad samo nešto uči i da tamo sluša nastavnika, profesora koji 45 minuta sam bez igde ikoga nešto tu izlaže. I onda nakon svega toga domaći, gde učitelji često i ono slikaju mobilnim telefonima, neke tekstove na stranicama koji su ispisani običnim olovkama, pa se to ništa ne vidi. Imala sam baš jednu devojčicu od 8 godina, iz komšiluka da joj pomognemo oko tog engleskog jezika i ona je tako došla uplašena i donela je te domaće tako uslikane na Viberu, pa onda mi kao gledamo po tom telefonu, po malom ekranu, potpuni haos. Dakle, rekla bih da niste možda za te online kurseve iz više razloga, jel? Kada su deca u pitanju, mala deca, školski uzrast, nisam za to. Mislim da je ljudski kontakt nezamenljiv i da njima upravo to treba. Kolektiv, sinergija, energija i duh zajedništva sa svojim vršnjacima i neki divan profesor, pun ljubavi, strpljenja, pažnje i znanja, da može da ih usmerava, kažem opet kroz igru, da da je sve lakše. Čak postoje aplikacije za roditelje, naravno, roditelji to skinu deci.
online ta, jel, učenja raznih jezika, ali možda je to ono što ste rekli, ljudi, roditelji trče za novcem, pa im je lakše da daju deci telefon, aj da ne bude crtani, nego neka aplikacija gde će dete učiti jezik. Linija manjeg otpora, linija manjeg otpora, ali ako smo već u tom svetu, ako već treba da posvete vreme buljeći u te ekrane, bilo bi lepo od roditelja da ih usmeravaju, ako i kako mogu, na te lepe stvari kao što je jezik, recimo, pa da zaista posvete neko vreme, pola sata dnevno. Šta ako roditelji ne znaju dobro jezik ili ga uopšte ne znaju? Ne moraju roditelji da znaju. Nije nužno za razvoj deteta i za njegovo učenje stranog jezika da roditelji, kažem, to je prednost. Sestra i ja smo bile u prednosti što je otac bio u jeziku i radio upravo taj posao koje danas obe radimo. Ali nije nužno. Znači, dobar roditelj je onaj koji razume stanje stvari, razume šta su prioriteti za dete, razume šta je dobro i u tom pravcu ga usmerava. Znači, ne mora, zaista ne mora roditelj da govori jezike, ali može znati upravo to, da koristi tehnologiju i da dete usmerava da bi nešto i naučilo pametno, a ne samo gledalo youtubere, igralo igrice i takve stvari. Nego pitali ste ih za online uopšte, generalno i za odrasle. Evo posljednje, da. Tu hoću da vam kažem, da vam ispričam, na primjer, svoje iskustvo. Prisustvovala sam obuci, pošto sam ja i licencirani medijator ispred Ministarstva pravde, obuci za medijatore. To je bio moj prvi susret sa online upravo nastavom i online vrstom obuke. Za nas odrasle to ima smisla. Baš upravo iz tih razloga koje smo naveli, kako se danas brzo živi, koliko vremena nemamo za mnoge stvari, pa je onda mnogo elegantnije, ispostavilo se izgodnije da sedim u udobnosti doma svoga, da slušam nastavu, izuzetne predavače, i to je onaj sistem kad se vi uključujete preko Zoom platforme ili neke slične, kad se uključujete i postavljate pitanje, dakle, postoji interakcija. Tu gde postoji interakcija, takva vrsta... Podržavam, prosto to je u redu. 21. vek je i to ima nekog smisla i lakše je. Možete se obrazovati više i češće, recimo... Čak više jezika naučiti. Možete. Tamara, žao mi je, došli smo do samog kraja razgovora, ali ste nam dali itekako korisne savete i informacije. Tamara Srbinović je bila naš gost. Idemo na kratke reklame, poštovani gledaoci.